prvi put da se, što kaže, uživo sretnemo posle usvajanja, to je prvosnažnosti našeg reprograma 1. juna. Znači, neka počnemo sa time. Znate šta to znači za Tigar, sećate se već 2,5 godine ove naše, da kažem, borbe, uslovno rečeno, po znacima navodnika. Dočekali smo i taj dan, ajde 1. jun. Prva rata nam dospeva polovinom jula. Znate da rate za obuću radimo već nekih, ajde, to je 6 meseci od januara. Nadam se da je što kaže to ono kraj nekih muka problema, da li će biti ili neće biti taj reprogram. Znate da smo imali pre toga bukvalno dospele maltene sve kredite sa kamatama iznad 7% u deviznom, koje su uzimane, a i 20 i nešto posto dinarske kredite, koji su bili sa rokom dospeća, bukvalno su svi dospeli, a kad su uzimani i za mesec dana. Sada imamo na 7 godina, 2 grejsa, 5 godine vraćanje kredita i sa kamatom 3,5%. Ako neko sad se pita da li može da se vraća, ta isti neko treba da se pita kada su uzimali pod ovakvim uslovima, čuli ste kakvi su uslovi bili, znači ovo su i po par stotina puta, da ne kažem i 1000% bolji uslov. A da li će moći da se vrate, to je opet na onima, što kaže, neka razmišljaju koji su uzimali. Ja moram da kažem da to samo nije keš, čisto vraćanje, reprogram i program je zamišljen i tako, znači, kompleksno, gde nije samo tu keš, predviđena je prodaja dela neke imovine koja nije potrebna Tigru, pod hipoteku što je dato, ono što ne služi proizvodnji, kao i sami što znate, mi imamo dosta delatnosti koje sigurno nisu, ne služe u srci proizvodnje i neki konglomerat koji je pravio, samo taj koji je pravio, verovatno zna zašto je tako pravio, to neće da se vraćamo unazad. Sigurno da može. Znači, kad smo bili u najgore poziciji, sećate se pre nekih 2 godine, kada je stajala proizvodnja, kada je bila blokiran, što kaže, račun, ne samo ti grade, nego svi računi zavisnih preduzeća, sada smo došli u poziciju da imamo proizvodnju već jedno 2 godine iznad u kontinuitetu. Sada imamo i tu reprogram na ovaj broj godina koji sam rekao. Mislim da smo sada u dobroj poziciji da se to odradi posao, samo da se odradi, mora da se radi. Verujte, znači narod mora da shvati da radnici treba da shvati da mora da se radi. To je najvažnije. A sa ove pozicije mogu da kažem da još ima nevernik Toma koji misli da će nešto da padne sa neba, nema šta da padne. Nema više prodaje dedovine, dedovina je prodata, krediti su uzimani, kada je došao do kraja, znate šta je bilo. Mogu da zamišljaju šta hoće, ali nema više toga, neće biti. A ovo smo pokazali za ovih par godina da Tigar može i bez kredita, iz one situacije kada nije bilo poverenja, kada je sve zaustavljeno, pokazali smo, znači, moć da možemo da radimo. Sada je mnogo lakše. Nije lako, ali je mnogo lakše nego da smo bili. Mi imamo skupštinu 29. redovnu skupštinu akcionara, gde bih istakao, znači, jedna vrlo bitna stavka je da se pojavio kupac, to jest vlasnik Tigra, sada 12,5%. Jedan od posle države, koja ima 23, nešto akcijski fond i bio 8%. Taj sledeći, najveći akcionar, ima 12,5% Tigra. I to u situaciji ovoj kakva je bila, verovatno je prepoznao mogućnost i snagu Tigra. Na skupštini će da bude i ta gospoda, znači doći će. Oni su preko ono berze kupili, Tigar je na berzi, kad je, znate sami da su akcije prodavane, da su većina i radnika i ovo prodavali, i dobre pare uzeli, posle toga i odradili šta su odradili, znate sami kako rukovodstvo može da se priča i kako priča, zato i pričamo ovde jesmo, ali je dobra priča, pozitivan signal da je neko rešio da kupuje i da ima poverenje u Tigar. Znači, mi te ljude nismo ni znali, prvi put smo sreli, sastanak sam organizao pre 2 meseca kad sam vidio da su kupili 10%, sada su kupili još 2,5%, to je znači 12,5%, rekao sam država ima 23 preko akcijskog fonda, oni imaju 12,5%, znači oni su drugi najveći akcionar. Šta im je cilj dalje, ono što smo pričali, da i dalje kupuju, da dođu u neku poziciju gde mogu da upravljaju Tigrom i to je normalna stvar. I treba da se koncentriše na jednog, dva vlasnika, jer onda se zna ko je ovako što je bilo, ovo znate i sami da je bilo više njih, onda zna, kako god je privatno, ne treba da upravljaju da neki Đenadić ili bilo ko ispred koji je bio da upravlja sa nečim parama, to znate. Znači, oni će da odaberu management, verovatno u nekom trenutku, kao što su i ovi odabirali
da bi ovo vratili i doveli da jesmo sad, da bi mogli da sedimo. Problema je bilo pre 2,5 godine, to znam. A i to je prošlo već ono, znači mi imamo sad oko 1600 i nešto radnika. Znači to su ono, svi su angažovani, svi koji su naši radnici, što kaže, na neodređeno su angažovani, imamo ono, i delom na određeno radno vreme, prema potrebi to je najviše u obući, u nekim ovim malim celinama za neke uže specijalnosti. Što se tiče zarada, znate da to već, ja sada da se ne vraćamo, sigurno godinu dana ide u kontinuitetu redovno zarade. Isto tako idu na one dve plate koje se sećate da smo nadoknadili, treća plata će biti, znači u ovoj godini sigurno, jer mi sad krećemo i s ovim ratama. Poreze plaćamo redovno, to mora da kažem, neka čuju, znači da znaju, plaćamo naše poreze redovno, plaćamo poreze, preko pola milijarde dinara smo platili poreze koje nisu plaćali prethodno kad su uzimali kredite, znači to mora da se zna, gde je verovatno i poreska i svi nadležni organi ćutali, pustali, a sada su se setili da treba da naplate iz ove pozicije kad Tigar uzima, što kaže, maha, zamaha da se izvuče, ali dobro, okej, Bože moj, platili smo i to, mada će se to neko setiti, zašto je dozvolio da neko ne plaća porez. Mi plaćamo i redovan, i 550 miliona smo platili poreze od 10. 11. 12. što neko dozvolio da se ne plaća. Takođe smo carinu dosta platili, da znate, našu carinu nijednog dana nismo zakasnili, a poreze državi i carinu to plaćamo obavezno, to su neke normalne postulati u poslovanju, a platili smo, Boga mi, jedno 50-60 miliona i carinu koja je bila s prethodnog perioda. Zamislite da dođe kamion sa robom, sa sirovinom, vi ih uzmete, ne prođu carinske organe i ovo, i svi ćute. E tako je bilo, znači to, ja nisam mnogo pričao pre toga, ali takve neke nenormalne situacije, tu nikom ništa. Znači, tu se ne pravi finansijski problem, nego, znači, znate, taj kamion kad se od carine uzme bez carine, tu ima i drugi problem. Svi su to gledali, ćutali. Što se tiče izvoza, znači, mi smo se fokusirali ne samo, što kaže, na izvoz zbog deviza i zbog ovoga, nama je sada nivo obuće izvoza, znači, za ovih prvih nekih 6 meseci je 80% izvoza. I to nam je bukvalno glavno. Imamo problem u tehničkoj gumi, ne sada, već duže vreme. Znači da je tehnička guma bila glavno fokusirana na naše rudnike i na vojsku. Budžet je restriktivan što se tiče vojske bio zadnjih 2 godine, mislim na 14. i 15. U 13. godini kad smo ono pokretali, recimo 700-800 hiljada smo imali realizaciju za vojsku. Sada smo se sveli prošle godine na neki 30-40 hiljada. Isto tako RTB Bor, isto ovo tako. Neko daje prednost nekim stranim firmama, a RTB Bor, znamo svi, ja slobodno mogu da kažem, je, ne bi da spominjem, znači državna firma, mi sad imamo da je bukvalno smanjena samo na neko tekuće održavanje. I to nema potrebe da kažem, a opet povežite da je Tigar kao što punio budžet i za prethodne godine, platio poreze, znači da je normalno da bi trebalo da se vrati domaćim firmama, naročito gde država ima dobar procenat učešća u Tigru, kad saberemo sve 34%. Mi smo ovaj vojni deo za obuću, ako krenemo, znači za čizmu, ako isporučujemo za skandinavske zemlje, Finsku, Švedsku i Estonsku armiju, mi i dalje ne isporučujemo niti za sektor vanrednih situacija, niti za vojsku. Moji saradnici su to govorili i pre, i dan danas ne isporučujemo. A kada su bile poplave, ne bih da ih pominjem, ali treba se preventivno delovati, a ne, znači mi smo isporučili preko 20.000 pari. Jer, okej, što se tiče vojske, znamo da je to kožna, ali može za takve neke situacije da u Tigru stoje zalihe koje bi se prodavale tri, ali da vojska ima uza, ne daj Bože. Što se tiče sektora za vanredne situacije, ja stvarno nemam dileme da li trebaju, ne trebaju da imaju. Pa treba i da ih imaju. Znači, sektor za vanredne situacije, ako je britanski sektor za vanredne situacije kupovao, Hong Kong i dan danas, evo sad smo išli isporuke u junu, ja ne vidim razlog da jedan deo, a to, da li treba ili ne treba, se pokazalo prošle godine. I Tigar je odgovorio sa 20 i nešto hiljada pari iz one pozicije kakve jeste, ali dobro, Bože moj, valjda će se neko i za to setiti. Što se tiče drugih potencijala vojnih, mi znači imamo za rezervare, za ove razne podloške za tenkove radimo. Sad je u novoj razvoju i homologaciji sa vojskom, sa tocom, znači radi se šator, gumeni šator. Znači to se radi, to je izloženo kao što kaže, prototip na sajmu. Takođe, još neke dve pozicije, ja sam bio na otvaranju sajma, znači pregovorim sa neke dve pozicije za vojsku da počnemo da radimo, ali to je, moram da kažem, na dugom štapu, zato što to vojska prolazi, znači homologaciju od onog sirovinaša, svih komponentaša koji su sa nama, pa dok to ne dođe u nekoj, ajde, nultoj seriji, pa da se to je realno očekivati ova godina i naredna godina. Tek na kraju možda naredne godine eventualno da se komercijalizuje. Ipak je to dug period.
Mada je dobra pozicija za te šatore, recimo zainteresovani su i slovenačka vojska, zainteresovani su neke afričke zemlje preko jugoimporta SDPR-a, znači oni su ti koji su iznosili, znači imamo dobro, ali to mora da, znači ipak je na drugom štapu. Ipak je to razbij, ipak je to vojni program i tako, ali je to za tehničku gumu, ako bi to zatvorili, to bi bila dobra priča. To je ono, kaže, nigdje se nije zakasnilo, da se krenulo na vreme, mi bi to sad imali, ali okej, nekad mora da se počne.